U hali 4 Beogradskog sajma sjatili su se književnici iz matice, regiona i iz celokupne dijaspore da bi predstavili svoja književna dela, ukrstili svoje stihove i razmenili ideje i mišljenja. Sve to što se dešavalo zadnjih 20-30 godina u Crnoj Gori razbuktao je plamen vere. I ovde bi trebalo pomenuti, osim Boga, mitropolita Amfilohija i srpski narod u Crnoj Gori, koji je pokazao na jedan način biblijskih scena da pripada nečemu što ne, teško možemo da nađemo uopšte na svetu, a ne na ovim prostorima. Ipak knjiga dobija, ako ništa drugo, opet na značajnosti. I srce puno. Tako je. Pa mi imamo sreću da smo praktično godinama vezani i da promovišemo upravo taj najlepši poklon, da kažemo. Nemojte nikada kupovati više samo cveće i bombonjeru. Ona će ili uvenuti ili će se pojesti. Knjiga će uvek uz nas biti. Treba se vratiti čitanju, treba se vratiti oslušavanju, treba komunikacija da bude među ljudima, puno energije, ali pozitivne, i da pišemo i da stvaramo. Bez sedmice ne može biti sajma knjiga, ni u Frankfurtu, ni u Beogradu. Sedmica čista desetka. tako su nas ocenili, sedmica za čistu desetku, ali eto, da se ne hvalimo sami, možemo samo da kažemo da uspesi govore za sebe. To smo mi odavno shvatili, da se naš glas toliko ne čuje u matici koliko mi aktivnosti imamo, a treba da se čuje, pa smo zbog toga rešili da pravimo karavan kulture, nazvali smo ga Korenima u pohode. Mi odaberemo jednu destinaciju, 3, 4, 5 gradova koje tokom sajma, odnosno u vreme kada je sajam, obiđemo, predstavimo se, mi upoznamo kulturne delatnike tih gradova, spajamo, pravimo te neke mostove na obostranu dobrobit. Mi iz Srpskog nacionalnog savjeta, odnosno književne zadruge, koja se bavi očuvanjem identiteta srpskog naroda u Crnoj Gori, mi već evo 15. godina radimo na tome da objavimo što više značajnih sadržaja u očuvanju identiteta srpskog naroda. To je nešto što je... Koliko ste objavili? Bilo je više od 400? Objavljeno je više od 400 naslova i isključivo na srpskom jeziku i ćiriličnom pismu. I to je nešto što je dalo značajan doprinos očuvanju i udruženja književnika Crne Gore. Ovu neobično vrednu smotru književnosti stvaralaca iz dijaspore odlično je organizovala Uprava za dijasporu i Srbiju u regionu pri Ministarstvu spoljnih poslova Srbije.